Deca su naše najveće blago. Voditeljka zadruge Ana Radulović i pevač Miroslav Mirče Radulović odlučili su da se razvedu nakon 11 godina braka, o čemu su dali zajedničko saopštenje za javnost. Kako su naveli, razmišljali su u miru i bez zle krvi, najviše zbog sina Konstantina kojeg su dobili u braku. Upravo je snimak sa sinom svojevremeno oduševio domaću javnost, kada ga je lepa voditeljka objavila. Naime, Ana je u par minuta videoklipa pokazala kako ona i Mirče uče dete pravim vrednostima, što je, nažalost, danas sve ređe pojava. Voditeljka i njen tadašnji suprug su odlučili da sinu poklone običnu plastičnu kesu i da vide kako će onda reagovati. Kupili smo ti kesu, jel ti se sviđa, sine? Sigurno, jel 100%? Pitao je Mirče sina, a on je oduševljeno rekao da mu se sviđa, a zatim objasnio čemu sve može kesa da mu posluži. Ovde mogu da stavim igračke, pidžame i majice. Mašne, pričao je dečak, izašla mi je memorija ovog snimka i moram da podelim, kad se već priča o mom majčinstvu. Ovo dete je zlato, a ja najsrećnija na svetu. Hteli smo da vidimo kako će reagovati kada mu kažemo da smo mu kupili kesu. E, ovo je uspeh, napisala je ponosna Ana Radulović.